Ukreši derdača tu tvoju škljotaru. Nisam ja za tebe dača, nego vojvoda. I nema pušenja. Je li ovo zaseda ili po selo? Ne pucaj dok ne kažem. Pa kidnuće nam dača. Kidnuće. Teči izmetina, ako ti se napune vodom, neće ti ni tenk izvući. Drži puško. Pucaš, volino jedna, pređi od tog mitraljeza. Ma pređi, kad ti kažem. Ko ti je naredio sestru ti seljačku? Pajda! Da i pobijemo sve ko zečere. Šta je? Ma što si pucao bez komande? Utronio se. Ja se utronio. Ti si se utronio. Da sam slušao tvoju komandu, svi bi nam utekli. Utekli si ovako. Hrza njima. Zašto baš ja? Idi ti ako ti je dosadio život. Neki su i ostali. Prepoznao sam među njima onog žojnog Radojicu. Slušajte. Ima da mi ga uvatite živog ili mi na oči ne izlazite. Da ga ja priupitam koga on to naziva ako pošarem i izdajnikom. Kad je tomo i ti Radova ne pretražite šumu. A ja ću dotle s ostalima da pregledam obalu. Ajde. Šta čekaš? Dobro, deda, ajde. Nije nego. Nije bre mitraljez za takve seronje. Drži Miloše. Stupaš ja. Ti si vođa patrole. Ajde. Brže. Vrlo važno. Lakše konju bez sanara. Stani, Milice. Ovdje je najpriče da pokušamo preći. Radojicu živog da mu ja ispelam pesmicu o Ćirkošu i Barabi. Ajde! Milice! Milice! Ti si učula? Mene tražno će me živog. Bežim u šumu. Milice! Ajde, dir se. Ne možeš. A puška? Izgubila. Kako bre, pušku da izgubiš? A što mi je dada? Slučim sad da ratujem. Ho,
odratovali smo mi svoje. Borba tek sad počinje, drugarica. Ajde, diš se. Neću. Dosta mi je borbe. To je trenutna slabost. Ajde, ustaj. Ne mogu, gotovo. Beži sam. Da nisi ranjena? Gdje? Svuda. Na 100 mjesta. Dobro. Poneću te. Kako ćeš bolje vidjeti? Borac ne ostavlja druga. Smo mi, moj Radojci. Nismo propali. Gotovo je. Jok, nije gotovo. Sve će nas povatati i pobiti. Borbu će privatiti drugi. Narod je ne pobedio. Lenin kaže, tokovi revolucije... Tokovi revolucije, dakle... Lakše, bre, Radovane. A? Sad lakše. A posle ću ja da budem kriv kad nam umaknu. Jeli? Uzmi Slave ti ovaj mitraljez. Odvali mi rame. Ah, jok. Toliko blesan nisam. Daću ti cijelo sledovanje. I 2 nemačke konzerve. Daj prvo konzerve. Vadi. Vadi, vadi. Tako. Daj. Dobro, ljudi, što se lomatamo noćas? Ima dana i sutra. E, nema zabušavanja, Tom. Pokret. Ljučo, Šučo. Ljučo, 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 Ljučo. Hoca, hoca. Ne boj se. Majko, Tajo, ja sam Radojica. Sonjaj se, nesrećo. Čuješ li šta govorim? Ama gubi se predom te nisam ovim kratežom. Teo sam da pitam. A koga si pitao kad si kidnuo u šumu u Koguske u maglu? Pa sad ja ne smijem da zanoćim u rođenoj kući, nego ovako dreždim ko garov. Ti šta ja rekao? Ajde i sa drugovima. Što si meni došao? Ti si kukavica i dezerter. Šta to reče, bre? Ti si izdajnik naroda i naše borbe. Eto šta? Šta? Misliš da te se bojim? To ti je što se ne bojiš. A ovo ti je za ono dezenter. Pa zar ja more Arbaniju prešao? I na Ceru ratovo? I na Solunu? A on će meni štene sklinao. Uči se vamo. A ko ti je ona? Drugarica. Da se nisi ti oženio onako oko vrbe, drugarski. Slušaj, nemoj ti nju da vređaš. A što? Da nema zvezdu na čelu? Ima i to petokraku. He. De, zovi je vamo. Milice, dođi.
par večer. A di su vam puške? Ovaj, sklonili? More da niste vi dezertirali. Mi? Partizan ne dezertira. Ama pusti ti te priče. Odavde da mi niste nosa promolili, pa crkli ostali. Neću ja da mi dača kolje čelja di pali krov nad glavom. Što nas onda sklanjaš? Zato slijepče da mi se ne brzmaš oko kuće i da mi ne natovariš bandu na vrat. I onda neću. Šta bre nećeš? Neću da me sklanjaš iz takvih razloga. Posle ćeš da pričaš kako si pomagao revoluciju. Boga si toga. Ama ulazi tu jer ako te ja odalam im, sve će ti revolucije izaći na nos. Jelej, čuje li se šta novo? Naši guraju, pobjeda je blizu. Ne lipši magare za zelene trave. Reci ti meni, hoće li se naši skoro vratiti? Vratit će se. E pa onda čekajte tu dok se ne vrate. Boga ti rada, onaj znaš ti kućeš. Ja za bandom u planinu. Što mi ne bi pravo Žojinoj kući, pa da tog radojicu uvatimo na leglu? Pa jest, ti znaš, pa nas voli. E, jeste mi vi pametni. Baš je partizan s puškom kući. I to radojica. Vuk je to, bre. Planine se drži. Ipak ti nas vodi Žojinoj kući. Ako ne nađemo radojicu, da mu bar kuću zapalimo. Drugovi tamo ginu, a mi ništa. Izležavamo se ovde. Jel ti se baš gine? Ja noćas odlazim. Moram naći drugove. Vratit ću se po tebe da nastavimo borbu. Nemoj se ni vraćati. Vratit ću se. Ti si poštena i napredna devojka, partizanka. Samo si malo demoralisana. Kako to reče, bre? Tako lepo. Izgubila si moral. Znači, ja sam sad nemoralna, jel? Ama borbeni moral, glupačo. Lenin kaže, toliko bi revolucije... Ma evo ti pa se politički uzdiži. To sam već čitala. Znači da nisi shvatila. Čitaj opet. I ostavljaš me ovako izubijanu. Moram, bre, Milice. Ja sam skujevac. A osim toga, ovaj, ja sam muškarac, a ti žensko, razumeš? Ti si u stvari šeprtlja. Zbog tebe smo i ostali. Ja ću svoju grešku ispraviti. A ti si, drugarici, izgubila pušku. Ništa. Nabavit ću ja drugu pušku. A i tebi ću revolver. Prejdi, Radojica. Uvatit će te. Moram. Ja sam borac. Položio sam zakletvu. Reci starom da sam po zadatku. Pusti me, ludo. Vodi i mene. Beži, žućo, beži. Pusti me, Milice, molim te. Prigneći ćeš me. Ozan. Ej, brzo ću se vratiti. Ako se ne vratim, ti sama potraži vezu preko druga vlade. Naš je čovek. Zatvara, gasi mi se zriza. Thank you.
hoće li već jednom, Boga mu, ta Žojina kuća? Dokle ćeš, Radovane, bre, da nas vodaš po ovoj planini? A ja sam vam lepo rekao da se ne sjećam da li beše tamo ili vam. Tu je negde kuća onoga Vlade. Priča se da im je tamo glavna veza i svratište. Zašto se danas o svakome priča? Pa da navratimo do tog Vlade. Ako ništa, bar ćemo se dobro pogostiti. Miloš je vođa patrole. Samo vam mogu reći jedno, da je mnogi četnik ovde omrko, ali nije osvanuo. More, idemo pa šta bude. Ako primetim nešto sumnjivo, zapalit ću mu kuću. Mogu si ti nešto zapaljivo u posljednje vreme? Jesam. Samo pripazi da nama neko ne potpali tureve. Znaš? Sam, neko je već zapalio. A šta si mislio, da smo mi jedine pali kuće u ovoj srećnoj zemlji, jeli? To su sigurno Nemci. Ili naši, sreske komande. Hvala da nisu oni, sad bi mu ja zapalio. A, eto, vidiš, uštedili ti trud. Radojica se sigurno vrzma oko kuće. Ma nemoj nam reci. A šta ja pričam celo vreme? Tačno, trebali smo odmah tam. Pa to je kad ja pustim Radovana da nas vodi. Nisi ti bre ni za volove, a kamoli za vojsku. Pa dobro, de, sad ćemo dole, pa... Hvala će nam ta Žoja spremiti takvu gibanicu da prste obližeš. Dobro, ajde. Kuće štamo. Ovuda je bliže. Pa znam ja, valjda... Ma šta ti znaš, budalo? Dosta si nas vodo po koje kakvim vrzinama. Čas bio ovde. Jesam. Kako ga nisi video? Ma, nisam zagledao. Eto. Gde Tomo? Pogledaj ga. Daj, daj mi daljez. Ajde. Brze. Našao ovako na spavanje.
A vidi, nema ni puške. Balanja neki, natuko tuka petinu. Govori koji si. Govori. Diše, bre. Ma, kazuj, koji si. Progovori se sad. Govori. Govori, bando, jedna. Deži, dajte mi njega meni. Daj ga meni. Boga, samo. Boga. Vidiš, prestravilo se što je ne pa zanemel. To, pretresi ga. Ma šta ću ga pretresati? Metak u čelo pa ga posle pretresa. Kakav metak? Ne vredi taj metak. Da ga vodimo dole, dači. Ako je ucenje, možemo dobiti nagradu. Dobit ćeš ipak. Ako šta i zapadne, uzet će dača, a nama šupalj nos dočiju, kao i uvek. Dat će makar nešto. A što mi ne bi njega u sresku komandu? Pa ako bude nagrada, naša je. A? A dača? A pare? Jel ti mili i dača ili pare? Pa eto, na tvoju odgovornost. A pare ćemo deliti, jel? Jeste? Na tri ravna dela. Ali nikom ni reči. Naš deli. Ma šta mu daješ? Pa neću ga valjda nositi do varoši. Jedi kad kažem. Ajde, krećimo. Diži se. Ajde. Eno, varošice, da se pritegnemo malo. Pritegnu si nas, dače, kad čuje za ovo. Gde gleneš? Vidiš onu kuću? Vidi. Samo ne vidim nikog. E, što je u njih dobra rakija? Ma nemoj! Ne možeš je dole naći da je zlatom platiš. Šta kažeš? Baš dobra, a? Evo, neka mi napuni. Pa nećeš valjda plaćati. Nego, ovu valja platiti. Bežim iz potoka. Bežim. Ti jes pa da mu ubiješ u bekstvu. Na. Nema tamo ni domaćina, ni rakije. Ajde, krešte. Daj pare tomu, šta se praviš bles? Daj. Izvolite, gospodine. Komunist? Bandit? Vodimo ga u policaj. Ja, policaj. Gut, četnik. Gut. E, baš je to gut. Kad Srbin Srbina goni, a vi se idite. Gut. Što imaš li vatre, a? Imam. Ej, reći ću da se predao i da si nema ko baš treba. Nisam se predao. Progovorio si. Bolje da nisi. Pamet nisi kad ćutiš. Pomoć Bog. Samo ih dovodite. Kuće snima kad je pun zatvor. Što to niste odmah u jaru? Ajde, zovi ti dežurnog, brate. Daju li šta para za ovake brale? Šipak, brale. Trebala bi cijela državna kasa kad bi se za ovake plaćala ucena. Lepo ti nas udesi, Radovane. Al' vala vera. Ja? I još je nas i dače udesiti. Ne gine nam zatvor. Pustite vi njega. Idemo mi u komandu. Vidjeli ste onaj plakat? Jesmo, pa šta? Šta piše tamo slaviti? Svaka partizanska glava je ucenjena. Hitler lično plaća. Jeli? Jesi? Šta bi dežurni? Ne znam što ga još nema. Hajte vi tam. Dobro, odosmo mi do komande. A ti ga predaj pa za nama. Samo bez mene nema deobe, da znate. Pa hajde, Radovane, pa gde bi vi bez tebe? Dobre, vidjet ćemo. A znamo se mi malo podam. Šta
Šta je bilo? Evo doveli još jednog. Šta je crveni? Kako zoveš? Ha? Ovo ti je za dobrodošlicu. Provorit ćeš ti meni kad si naju za sisu jeo. Znaš, on jal je nem, jal je da ne moćo. Daj saslušanje i uput. Ništa ti ja nemam od toga. Kako se predo, tako ga i doćeras. Onda ti ga ja ne primam. U redu, bravo. Ajde. Beži, što ti je? Si luda ga pustiš. Predaj ga dežurni. Dežurni, u čeliju s njim. A veliš, predo se. Ja, brat. I to bez oružja. E, to mu onda dođe kao olakšavajuća okolnost. Možda ga neće obesiti, nego samo streljati. I eto. Šta sam mogao? Mogao si da ne zaspiš ko klada. To priznajem. Ali je ipak važno da se nisam predao i da sam sačuvao borbeni moral. E, jesi mi ti neki srećko. Kud baš na četnike da naletiš i to u mojoj kući? Ma nisam ja na njih naletao, nego oni na mene. Ali čuti, dobro je. Mogli su da me ubiju. Hteli su. Pa sad, ko dospe ovde, nije baš siguran da je izvukao glavu. A jedan tip me je stalno provocirao. Neki Radovan. Samo ja nisam rekao ni reči. Veliš Radovan? Aha. I nagovarao me da bežim. Pa zašto nisi kukač? A, jes, pa da mucme kao leđa. Znam ja te četničke trikove. Ti što si se predao? Ti što se praviš lud? Ja se nisam predao. A, nisi? E, pa onda, ajde iznesi u kiblu za hrabrost. Brže, Marlo, brže. Ej, bre, prolazi, prolazi, sve ste ga nastrali. Laže nas, Balavac. Pusti, dete. Zar je za takve rat? Treba biti oprezan pred njim. Hajde. Pa, oslušni malo šta pričaju. Može ti to glave valjati. Jesi li rešio da se slikaš tom kiblom? I tako, drug, nisi se predao, a? Slušaj, druže, da mi otvoreno razgovaramo. Ja sam borac iz Kujevac, da znaš. Ja, ja. Šta bi sad hteo? Da te primimo u partiju? To ne tražim. Ali se nisam predao. Nisam. Dobro, te. Ko je vas pa plaće? Pa šta me zavitlavaš? Pusti ti njega. Kako se ono zvaše? Radojica. Radojica? Aha. Pa da ti nisi Žujin Radojica, onaj što je u samozvanom Vojvodi Dač pesmu spela. Jesam. Ma bogat. A kako ono beše? Ajde, pevaj me. Ajde, pevaj. Ide Dača vodi otrpanca, pričuvajte kokoši i janca. Zuba, ba, Dača ćelkoši varava. Zuba, ba, Dača ćelkoši varava. Joj, silna vojska, sve izdajni gori. Svaki četnik gibalicu boli. Zuba, ba, Dača ćelkoši varava. Ala si udesio, nema ima, šta. Ima još o Dači. Sad će ti taj Dača zato kožu odehrati. Ma ne znaju ovi ovdje ništa, ni ko sam, ni šta sam. Misle je Balonje neki predose. Vidi, pa ti baš pravi Radojica. A znaš li ti onu pesmu o tvom imenjaku, Ajduku malom Radojici? Poštovanje, drugari. Ja sam Lepi Jole. Znate me, valjda. Da ti nisi onaj. Staj. Ja sam jedini srpski pošteni džeparos. Od okupacije plevim samo okupatore.
A vi ste politički? Nema veze. Brat se ne bavi politikom, ali poverljiv sam. Tvrd kao lešnik. Mora da te nisi slučajno neki provokator. Kako moram? Šeći cinkaroš? Tako nešto. Dozvoli burazir pa ti vređaš. Jole cinkaroš. Jole cinkaroš. Ja celog veka ratujem sa pajkarima, ti cinkaroš. Ja sam tako reći ovdje u Buvari rođen. Ovdje sam vaspitan. Dobro, de, šalio se čovjek. Nema s tim šale, burazeru. Nisam ja tu neka tikva bez korena. Ja imam tradiciju. Moj ded je bio hajduk. A ota čuveni Spira zvani Robija. Ovdje u Bajbokani je jadan i umro. Nadam se da će tvoji sinovi biti bolji. A što? Šta fali mom poslu? Ja u stvari delim samo pravdu. Nemci pljačkaju cijel svet, ja dižim od Nemac. Poštene radnje. A što se tiče sinova, ima da svjetska klasa. Internacionalni majstori. Mnogo pričaš, brate. Odmori malo. Jes, pravo kaj je stari. Sad će brat malo da knjavne. Molim tišinu. Nije loš, samo bi ga trebalo politički vaspitati. Mani se čorava posla. Spavaj. Noćas opet ispraznili šesticu. Streljaju borce za slobodu. Možda ćemo i mi za koji dan na izdajnički sud, pa će opet napuniti. A znaš li ti kako će se držati na tom suđenju? Znam, druže Boško. Živjela partija, živjela skoj. Dole! Jel ja? Dešti. Ajde. Jel se stvarimo? Moriš dađe kad ti govori. Dešti. Nadrljać je klinac. Strašan parolaž. Joj, pa šta pričaju drugovi, ha? Ništa. Ovaj, svašta. Ama šta svašta? Pa to da će naši uskoro pobediti. Koji naši? Ovaj, njihovi. Pazi, oc. Pazi. Pa šta još kažu? Pa to, da će onda svi izdajnici da plate. Nego šta nego će da... A tomu ja dođem kao taj izdajnik. Pa tako kažu. Majku li vam, Mangusku, ovo će da pobedite. A ti? Uzirkuješ parole? Ja. Ma ne, onako, pravim se lud. Jo, ko te ne zna. Imaš ti oca? Jok. A sestru? Imam. Imaš. Dobro. Da vidimo. A ko ti onaj tamo? Komšija? Mnogo se ti meni praviš lud. Mnogo. Šta si, Zino? Idi pozdravi se s ocem. Ajde. Ovo samo tebi činim. Može službi da me košta. Ja razumijem, gospodin kapetan. Da je pravdi bio bi kapetan. Ja. Otkud vi ovdje? Dobro, ali ti? Ne krijem se više. Imam i objavu. Sad sam ti sestra po ujaku. Koštate me breko svetog Petra Kajgana. On onolikog dadoh, ovom vodniku, samo da te vidim. A što baš Bekonju? Eto, pogrešio. Ko vam je javio? Najđe onaj Radovan, pa reče.
Treba tom Radovanu ruku da ljubi što te dotjera vamo. Dača bi Boga ubio tebi, preklo te bez suda i presude. Bio li te? Bio, ali ništa, držim se ja. Kamo lepe sreće da sam te ja tuko svaki dan. Radojče, da pomozi vamo. Ajde, požuri. Otego se ovaj, pa moramo ga u bolnicu. Ne, pomozi i ti malo. Vodi ovog ovna kući. Ako te ko pita, kupili smo ga. Pripazi ti na službu, crni stanovi. Slušaj šta ti govorim. Doće ga u bolnicu kad je mrtav. Proveravaju komisijski. Eto na što si spao, da tegliš mrtvace. A ja te što ono kažu, držao ko malo vode na dlanu. Jo, gotovo. Gotovo, gospodnić. Penji se u kola. Razumijem. Dosta, posjeta završena. Pa eto, ko što ti rekao, baba Stana je umrla, ostali nisu. I mnogo te pozdraviše. Donosam ti malo rane i preobuke. Ako ti gosim kapetan da, hoće, jel? Daću mu nešto. Daću, jel? Iako po propisu, jel? Ajde, poljubi se s ocem i sestrom lepo. Ko zna, ja. Možda se više nećemo vidjeti. A što jezik prekrizao? Ove čobanske rite što sam mi donio, odmah da navučeš pa u njima na sud. I pazi šta ćeš govoriti. Jer ode glava. Ako pitaju, čobani, sirotinja. Pravi se šašalko što jesi. I ako se kojom srećom izvučeš, kući ne dolazi, dačna stano drži na oku. Naši guraju. E pa s Bogom, brat. Dobro mu nisi doneo mitraljez. Ovo ću da zaplenim. Eto, ne znamo propisa. Stražar! Izvolite, gospodine odniče. Vrati uloga u trojku. Razumijem. Gotovo. Ajde kući, ajde. Otvori se. Se rastajemo. E baš me žao što nećete dočekati tu vašu pobedu, pa da sudite izdajnicima ko što sam ja. Mnogo me žao. Mnogo. Neko će ipak dočekati. E pa do skorog viđenja. U redu, burazir, u redu. Ajde tamo. 25 batina, 25 batina. A što tako javno na pijaci? A ja sam ugledan građan, imam tradiciju. U stvari, ja sam rodoljub, pošten Srbin. Da će se opet ispraznuti. Preljevi borce da su borili. Možda ćemo i mi za koji dan na izdajnički sud, pa će opet napuniti. A znaš li ti kako će se držati na tom suđenju? Znam da će Boško. Živjela partija, živjela s koji... Dole i... Zaveži. Ma nema pravde. Zaveži kad kažem. Brat se ne bavi politikom, gledam svoje posla. Ma nemoj. A je. A je li buraziru... Kako biju? Batinom ili korvačem, jel? Žilom. Žilom? Pa to je jako nekulturno. Ma nemoj. A jes. A je li ovaj, da prostiš, je li po golom? Po golom. A sad dosta. Dok te nisam jednom odalamio... Da, žao ti što nećeš omastiti konopac kao oni tamo. Konopac? Konopac. Jel nas mrt? Znam.
Zna se, čim reš. Prolazi. Možda se više nećemo vidjeti. Pa što? Jezik prekriza. Ove čobanke, vidi što sam ti donio. Odmah da navučeš, pa u njima nas uđe. Pać, šta ćeš govoriti? Jer ode glava. Ako pitaju. Čobanke, sirotinja. Pravi se šašal ko što jesi. Jeste li vi ovo me neke starešine? Gledajte njega. Jesmo, a što? E onda mu reci da me ne bije. Stani tu i ne mrdaj si Boga. A, pusti me! Dosta bre, mir. Odakle si ti? Ozgod s planine, Oklin ću biti. Pa otko tu? Da nisi ti partizan? Hm? Ko? Jel ja? Ma ti, ne moj otac. Šta se praviš lud? To je onaj gospod majore što su ga u nomad doveli dačni četnici. Sam se predao. Otkud sam se predao? Što čim lažete? Znači, zarobili te u borbi. Ma kakvo je borbi sad i opet? Udarila da prostiš neka vetrina, a ja ozebo. I sad novcu, u tor. I lego. E kako lego, tako i zašto. Kad najđu na jeblentav i Radovan te me poter ovamo ko da sam neki lupeš. A majmo ga opet se bije. Tu stoj. I tako veliš poteraše te. A što? Ma nako, zbog neki par. A, tuli smo. A ovamo pričaš da nisi lupeš. Ma nisam ja Slavemi, nego taj isti Radovan. Teo me dati za neke pare, pa je ovo dobio. Ha? Jes, gospod majore, što je tačno, tačno je. Ja sam baš bio na straži kad su ga doveli. Ha? Tražili su neku ucenu, ali ja im odmah rekao da od toga nema ništa. Vidi ti, manguparije. Pa taki su ti četnici, samo kokočare po selu i zulumčine narod. Čut bre, ako te čuje, odraće ti kožu. Odrali se oni već svima nama. Nego, hoćete vi mene pustjat kući ovcama? Prebit će me čača ko vola. Znači ti bi kućija? Aha. Dobro. Ali prvo pošteno da nam kažeš da ti slučajno nisi bio u Skoju. Pa ako ćeš pošteno, možda sam i bio. Kako bre možda? Jesi li bio ili nisi? A možda ja znam da sam bio ili nisam. A da te lažem, nije pošteno. Voda me čača po vašarima i pijacama. Bili smo u Zvorniku. Pa smo u Loznici u Kladnju bili. A bit će da smo ju taj Skoj navraćali. A što pitaš, jel? Ja mislim, gospodo, da je slučaj jasan. U ime dobro, obrane... Dobro, dobro, kapetane, vidimo i sami. Vi se smijete. A što će mene čača... E pa eto, sad požuri ovcama da te čača ne prebije. A tim dačinim četnicima poručite da ne teraju šego ni sa čobanima, ni sa sudom. Razumljeno su, majore. Dajte mu objavu i nahranite ga. Tako, brate, crk odgodi. Vi još mu reći da me ne mlate, Slaveti. Vuci se, bre, i kaži hvala Bogu što ti ne ode tikva zvrndove. E, izvuče se ti kota rana iz lonca. E pa, Boga mi nemojte se zameriti. To je sve onaj Radovan zasro. Da prostite. Stoji, tebi ne odrezaš je par 25 batina. Da se opavetiš. Beži. Da ti napišem objav. Dobri komandira. Brže, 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 bre.
Drži konja. Pa gde je Bogam? Ko je ovo, mamo? Lakše je, mamo, polako. Reče mi Miloš da su ga doterali ovamo. Koga? Onog žojnog Radojcu. A, onaj što ga Radovan doveo. Jes njega. Čobanče. Ma kako Čobanče, prestane, on je Skojevac, razumeš? Ko? On. Ti, molim te, pa sud ga oslobodio i evo, baš mu pišem objavu da ga pusti kući. Pa za njega da pustite kući, Boga vam Bože. Zumba, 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 ba. Dača, Điljkoš i Baraba. Je li ti si kolepac? Ko je izdajnik i kokošar? Ti i ona tvoja banda, znaš ko? E da znaš, sad ti rešava Neginu. Ali Batine. Što se tiče Batina, u redu, ja ću ti pomognem. A za Vešala, kako sud presudi? Ja ću njemu suditi. A, to nećeš, Bobane. Ima sve da ide po redu i zakonu. Dokazni postupak, obnova procesa i ostalo. Čekaj da te ja saslušam, a za sud... Crko, kosto, zumba, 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 ba, Evo i mene, evo. Nemoj slučajno da ga streljate. Hoću da mi ga obesite. Polako, vidjet ćemo. Hajde, bre. Radovane, Radovane, platit ćeš mi što ga odvede u srez. Stvarno si baksus. Taman da te puste. Čuti dobro. Živ sam. Kako ti je to crno dobro? En te prebilem će te obesiti zajedno s nama. Ma nikad se ne zna. Uvijek ima nade. Eno, tuku lepog Jola na pijaci. Sedernja, ja nisam ni pisno. Ti si junak, pravi mali Radojica. Hajduk iz narodne pesme. Da znaš kakve je on muke izdržao, kad ga Turci uvatiše i baciše na dno u tamnicu. On se tamo mrtav načinio. Turiše mu guju u njedarca. Na prsima vatru naložiše. Pod nokte mu udariše klince. Ali Rade pravi junak bio, nit se mače, niti glasa pusti. Znate šta? I ja ću se tako kod mrtav načiniti. Ajde, beži, bogati, kakve si sreće, tebe će još živog pokopati. Pa jest, ovdje ni mora nema, pa da isplivaš ko mali Radojica. Bolje što nema. Kad ne umem da plivam, važno je da me natovare na kola i da me iznesu napolje. Moram pobeći. Pa eto, pokušaj. Ništa te ne košta. Ako iziđeš na vrati na ono moje zgarište sad u prvu subotu, tamo će doći jedan drug na vezu, pa da se ta moja veza ne prekine. A Lozinka? Drug će zapitati može li se ovdje zanoćiti, prijatelju. A ti ćeš reći može, zašto ne bi moglo? Hoću, druže Vlado. Sve će učiniti za našu borbu. Čuti sad. Izgleda da nose ručak. Ovo vam je posljednje. Vižu vam Vešala na pijac. Šta čeka onaj tamo? Ručak, Lipane. Njemu više ne treba. Kako ne treba? Po propisu, kad je osuđeno lice na... Gotovo je s našim Radojicom. Potego se sirota. Tiše! Tiše! Ustaj! Vi ste ga ubili, ti dača sramota. Niste mogli da sačekate Vešala. E, moj vodniče, nema tu više ni reda ni propisa. Tuč, bre, sunce vam vaše! Nije bolje ni zaslužio. Platit ćete jednom za sve. Krvnici. Decu, ubijate, sram vas bilo. Nosite ga napolje, dok nije otišao na iskolima.
U bolnicu. Nek se to komisijski konstatuje u zapisnik. Neka parina. Kod da će kiša, gosim vodnić. A neko kijameta će da bude. Nešto me steže u krstima. E, Jeri, da nemaš malo... Aha. Sad po propisu ne bi se smelo. Ali ko ti se danas drži propisa? Samo prišivaju činove i odlikovanje. Po propisima ovakvima si ne sudi. Maloletni. Štiti ga zakon. Šta ćeš, takva su vremena. Bi se probudio. Stoji, Boga ti ljubim! Stani! Alo? E, kad čovjeka potjera, male. Ama ne verujte njima ni mrtvima, gosim vodniče. Baš nikakvog reda ni zakona više nema. Šta breneš? Okreći kola. Da trčimo za njim. U komandu, prvo da se izda poternica. Članstvo ove opštine, da je iz ovdašnjeg zatvora pobegao opasan komunista, koga primet ili što god dozna, ima najhitnije obavestiti najbližu komandu. Ko se uvati da je banditu pomogao, bit će streljan. Pazi da ga ne uvati. Moja gospa Rosa, a ja ostavila kuću sam. More, gospa Jelo, da ne izgubi tvoje stanove službu zbog ovoga što mu pobeže. U, sačuvaj Bože. Mat kući, skitaro jedna, čekaj samo dok ti tetak dođe. Šta se biješ? Evo sad. Da, sam ti ćeš. Mićo, dolazi. Požuri kad govorim. Brze. Aj, zao. Bravo. Bravo. I kapiju ne zatvaraš. Nije ovdje sigurno nisi naranio. Ej. Samo se ti skitaraj, pa će završiti na veselima kao onaj bandić što ga traže. Donesi slame da prostremo ovnu ležaj. Majko. Majčice. Čujete li me? Molim vas. Hrista Bože, šta je ovo? Ne časti mi! Majčice, sklonite me. Samo do noći. Majko Božja. Da ti nisi taj. Opasni ste pobjeko. Ja sam. Samo dok blokada ne prođe. Majčice. Šta da radim, jadna sam ti. S kim to razgovaraš? A s ovim Sašajim ovnom, s kim bi drugim? Skloni se tu do noći pa ćemo vidjeti. Ajde, ajde. Ajde. A slama? Pusti sad slamu. Trči, nađi tetka da odmah dođe, ali odmah. A zašto? Prisno kad govorim. I pušku da ponese. I sandare nek povede. Jel tu onaj? Ne pitaj me sad ništa, nego trči. Nisam lud. Posle mene docmekaju partizani zato što sam ga prijavio. Šta pričaš? Kakvi partizani? Moja patetka! Idi ti pa ga zove, baš sam briga. Platit ćeš ti za ovo.
Jesam. Ko bi rekao? Jeli, a kakva je ta žena? Jel ti to majka? Jok, tetka, ona je dobra samo. Peča je gadan, izdajnik. Kako izdajnik? Ma on ti je tamo glavni, komandir u zatvoru. Da nije? Da nije vodnik stanuje? Aha. Pa jest, majko mu. Evo našeg Bekonje. Otkud baš ovamo da zabasaš? More, čuti, dobro je. Zamisli da je najviše stanuje. Sad će on doći s puškom. Otišla tetka da ga zove. Ozbiljno? Slala je mene, ali ja neću da ispadnem izdajnik. Znači, moram da bežim. Pogledaj ima li koga. E, ne tražite žandari. Nisi luda, bežiš, uvati će te. Moram, uvati će me i ovdje. Moj jok, ja ću te pokriti slalom da te ne nađu. Na, pokri se. Pa pusti me da bežim. Sakri se, evo ih. Pobego je. Kako pobego? Lepo, izišao i preskočio preko plota. Nije lud da čeka. Bežate. Kad se vrznaš ovuda? Šta je? Rekla mi tetka donesem ovu slamu. Jesi mu rekla? Rekla sam, otkad mu govorim? Nisam mogao da unosim dok je onaj bio tu. Znači mi kino uneo se. Pa što si ga pustio da kidne? Ja. Što nisi viko, klipane jedan? Ja. Jes da vičem kad ima pištolj i bombu. Kuku meni. Mogao nas je sve pobiti. A su povezani, majmo. Već mu doturili oružje. Šta sad čovjek da radi? Po propisu, trebalo bi prijaviti da je viđen ovdje. Ali desati, prijavi to ako smeš. Ode i čin, i služba, i glava može da ode. I tebi, i meni. Tačno, gospodin Vodnić, obojici. E onda da ćutiš. Svi da ćutite. Što ste čuli, niste čuli. Što ste vidjeli, niste vidjeli. Jasno? Razumijem, gospodin Vodniče. A ti, samo lani nešto. Kožu ću da ti oderem. Nisam lud da lajem. Blokirali su varoš, ne može ptica izaći. Pa kako ćemo sad? Ne brini, tu ti je ceo plan za kidanje. Kad pročitaš, uništi. Ne brini, pojesću. Nisi lud, daj ovno, on inače jede novine. Šta radi tamo, Mićo? Zakasnit ćeš u školu? Evo, sad ću. Jesi pročitao? Jesam. Jer važi. Važi? Časna reč. Časna partizanska reč. Onda zdrav dok se ne vratim iz škole. Mićo! Mićo! Idi brzo da napišeš zadatak. Ma napisat ću, tek sam došao iz škole. Gotovo. Evo sad ću. Dođi ovamo. Evo sad ću. Što radiš ti tu, bre?
Upala nam lopta pa izbacio. Mać kući, pa knjigu šake. Daću ja tebi loptu. Ajte već u sutra pod nože. Preseo si mi. Moram vam se priznati, plan vam je bio genijalan. Čim se vratimo, predložit ću vas za skoj. Čekaj, drugar, u planu je bilo još nešto. Znam, samo bit ćete mnogo korisni u pozadini. Hajde sad lepo kući. Eto ti, prešao nas je. Jel to tvoja časna partizanska reč? Otkud ste mi vi za partizane? A što si bolji od nas? Izvukli smo te. Treba da znaš, druže, svi smo mi za vreme partizana bili pioniri. Mogli smo i da zaglavimo kad se vratio okupator. Mitine roditelje su pobili fasisti. Ajde, dobro. Onda za mnom. U kolonu po jedan i tišina. Sakrijte se tu i čekajte. Stoj! Ni makac dalje! Ama... Jesi li to ti, Radojice? Ja sam Tajo. Šta radiš tu? Čekaj, mala. Sad ću ti pokazati šta radim. Oh, još on pita, šta radim tu? Majmu nazigravam zbog tebe, po care dane. Eto što radim. Eto što radim. Dem ti i ovde bio. Dođi sad, da te Taja poljubi. Što si mi se živ vratio? Reče li ti ja lepo, da mi kući ne dolaziš ako si zvučeš? Kuda ćeš sad, zvekane? Stani bre kad govorim! Malo su me tamo tukli, pa sad iti. I to još pred drugovima. Kakvim drugovima? Pa, tu su, čekaju. Kobre čeka. Slušaj, moramo ih sakriti dok ja ne pohvatam vezu. Pa... Dobro ako se mora. Ajde, ukovat ćemo ovako zajedno. Biće lakše i meni. Bez ovih. Miću. Dođite ovo. Ne bojte se. To ti drugovi. Spasili su me. Biće dobri borci. Ne lipši magare. Zdravo, druž. Pa, zdravo i vama, drugari. Zdaj polako za mnom. Ulazite, drugari. Je li to partizanska baza? Pa jest, tako izgleda. Ajde, ajde. Ajde, ulazi. Ajde, brzo. Tako. Ej, tu vam je materijal, pa se kulturno i politički uzdižite. A evo vam i ove knjige, pa se zabavljate.
Vreme je da se kreće. Gde je Milica? Tu je. Pripitomila se. Gledamo je ko svoje. Borba se nastavlja. Dobro, dobro je meni ovde. Čuvam ovce. Ma šta je tebi, jesi ti partizanka ili čobanica? Neću više s tobom. Si šeprtlja. Ja sam se, drugarice, prekalio u fašističkim tamnicama. Ajde, spremaj se. Čeka nas veza. Direktiva je da si ide preko u brigadu. Dobro, dobro da... Samo pazi se ako opet nešto zabrljam. Ama... Požurite vi s tim brigadama. Ovi tvoji drugari uši će mi pojesti. Valja to naraniti. Pa pozdravim i Naju i ostale. Ej, Rade. Očekni. Na. Nek ti se nađe. Da, je ceo rat prošla još dok je bila velika. Sad malo podbacuje, pa pripazi kad nišaniš. A šta ćeš ti? Dok je glave, bit će i oružja. Pričuvaj se. Ne brini. Više im neću živ u ruke. Evo, tu su me uhvatili. Zaspo. Pa, jesu mislila malo i na mene? Kad sam otišao. Ja što sam neg mislila? Psovala sam te po 100 puta što si me ostavio pod onom zemljom. Znači, nisi verovala da će se vratiti. Ti meni ništa i ne veruješ. Pa eto, ne verujem ti. A šta sam te prevario? A pištolj? Rekao si mi da ćeš mi nabaviti pištolj. Eto ti na što ona misli. Meni tamo glava o koncu, pa sam opet mislio na tebe. Nabavit ću ti i pištolj, da znaš. Kad ja nešto kažem, to ću i učiniti. Dobro, da vidjet ćemo. Pusti me da još malo odremam. Čekaj ti malo, drugarice. Moram ja na stražu. Sam vam pozna da opet zaspim ko klada. Ja tebe da lovim ovako na spavanje. A?
E, jesi mi ti jaki borac i stražar. Jak borac. Rukavi se! Pa što me prepadaš, Bog te ne ubio. Evo, ajde. A, sad si ti u mojim rukama. A šta ću? Uzdaj milice! Uzdaj da robio tam četnika i mitraljez! Drži pušku, a mitraljez je moj. A, bando. E, moj imenjače, a ja da ostanem bez oružja. Jeci li Šaša Bradović? Pa to je čika Radovan. Pa šta? Pa kako šta? Pa on nam je za tebe javio da si u zatvoru i propusnice nabavio. Nemoj bre da si mnogo naivna. On me i zarobio i tuko i u zatvor odveo. A šta bi bilo da nisam tamo nego Dači? Mogao sam ja i tamo da zaglavim. Mogao sam, vale, i ja zbog tebe. Pa evo nisam. A teo me je Dača ubiti kad mu Miloš reče da sam te u komandu odveo. Pa što nije? Zato što sam kidnu u šumu koji ti. A što ti mene išemar onda, a? Pa morao je čovjek da četnici ne posumnjaju. Pa nisam baš morao, ali sam teo. Zato što si zaspo koji sada. I što si pušku izgubio. To je ono. E, i vi ste mi neki borci. A ti si mi ostao dužan i za ono što ne pobeže kad sam te onda pušta, znaš? Slušaj ti, nemoj da se praviš mnogo važan. Sad će doći moj drug na vezu pa ćemo mi provjeriti ko si ti i šta si. Pa šta ti je, Radojice? Evo ja ću da svedočim za čika Radovana. Šta bi ti rekao imenjače da sam ja taj tvoj drug? Ma nemoj. Nisam ja baš tako naivan. Može li se ovdje zanoćiti, prijatelju? Može, druže. Zašto? Zašto ne bi mogu? Šta je, drug? Nije ti izgleda pravo što ja ispadok ta tvoja veća. Pa, kakva je direktiva, ja se može preko u brigadi? Pa, ako neko ima više sreće nego pameti, može. A to si izgleda ti. Dajde mi to, milite. E, drugovi, ako ćemo u brigadu, požurimo. Ajde, druže. E, evo ti sad tvoj mitraljez. Ha, ne. Ponesi ga kad si ga već zarobio. Tako ti treba, šeprtlja. Sve to pravi šašal mater mu seljačku. Gore ruke i ne psuj parabu. Ima ovdje i ženskih lica. Gore ruke. Radojice, sine, hoćeš fara. Hoćeš čistog zlata. Ne lupetaj, Dačo. Vodi nas do zasedi i radi što ti naredimo. Rade, brate. Ti bar znaš da sam mobilisan. Sve ja znam, Milošu, sve znam. Eto. Eto. Brže to mazi, brže. Šta ih maziš, povđavo? Ne mrdaj. Nad ovom kovatu. Nadar. Evo, ispunio sam obećanje. Ne mrdaj! Pred zasedom mi smo patrola, jasno? Ha? Jasno. Okreni se. Zoli ruke. Napred. Ajde, kreći. Stoj! Ko ide? Javi se. Javi se. Ja sam, vojvoda s patrolom. Zovi ih, nek izađe. Brzo. Sami! Izlazite svi ovamo. Bacite oružje. Daj tu putaljku tom. Brzo! Daj kad čovek kaže. Je li i bombe? Bacaj oružje kad govori. Daj sve kad ljudi traže. Samo, bando. U trenu njuške. Nemoj, Radu. U trenu njuške kad govori. Nemoj sad, nemoj, jeli, a? Imam zadatak za tebe, Tomo. Tomo, ponećeš ovo drugo ime. Hoću, Radovan. Hoću. Čega, Radovane? Šta je? Vrati ovaj krater starom, a one moje drugove prebaci prvom vezom za nama. Ne brini ti za drugove, samo kad tebe skido svrate. Polazi! Ajde, bando, kreći! A, vojvoda,
Sad si ti meni došao na jarac. Ajde, kreći. Brzim. Zumbaba, ode da će na večera, zumba. Predaj se. Ma sada se predamo kad smo... Kad smo nađe? Beži Miloše, sa mnom naopak. Vidi se, pane mi Mičeljev. Srti daću. Ajde, izlazite vam. Izlazite. Zdravo, drugovi. Zdravo. Sad smo drugovi. Dolje oružje. Dolje oružje. Ama čekaj, druže, mi smo... Nemoj da bi što god pokušao. Ama šta da pokušavam? Pa drugovi, ja sam Skojevac. Ma nemoj. A otkud četnici? Jeli, koji ti je od onih Bradonja bio sekretar? Objasnit ću. Ispričaj ti tu štabu. Naprijed. Nije ovo... Šta bi ovo crni Radovice? Pa ništa. Vodite nas odmah u štab. Hajde, polazim. Sve je to lijepo. Ali otkud četnici pod oružjem, kad ste ih Veliša razoružali? Pod oružjem? Ali ja im povadio zatvorače. A gdje si zatvorači? Imaš bar jedan. Ma ispusti u reku kad naši zapucoše. Eto ti sad. Takav je on. Sve zabrlja. Ti da ćutiš. A puška? Kako to puška? To su naše privatne stvari. A je li i ovo privatna stvar? Ja bre ratujem drugu godinu, pa još nisam zaplijenio ovakvo oružje. A vi mi tu pričate koje šta. Pa ko ti je, druže, kriv što nisi? Opet i meni, druže. Dobro, imate li kakvu propusnicu? Objavu ili bilo šta? A ko da nam je da? Fašisti? Naši, eto ko. Postoje tu veze, organizacija. Što vam je ne dade taj Radovan? Pa kako će kad je nepismen? Skroz nepismen. Pa eto šta mi sad tu možemo. Proverite, drugovi. Tu u brigadama ima i naših iz odreda. Pa svi nas poznaju. Gdje su vam ti vaši? U kojoj jedinici? Ne? Otkud znamo? Eto, vidite i sami. Nema nam druge, druže, komesare, moramo ih zatvoriti. Najgore je to što nemaju nikakvi dokaza. Ma jasno, neću da mislim. Vodi ga. Hajde. Pa zar ja jedva pobegao od fašista? I sad opet u zatvor, kod svojih. Sumnjivi ste, brate. Naročito ti i tvoje bjekstvo. Dobro, vidjet ćemo. Dokazat ću ja vama. Pitaš za zatvarače, izgubio. Pitaš za propusnicu, nemaju. Pitaš za drugove, ne znaju gdje su. Ma dobar je on ko lebac. Samo je to takve sreće. Kad laže, veruju mu. Kad ne laže, ne veruju. A i ti si mi neko cvijeće. Ko će vam znati šta lažete, a šta ne lažete? Marš tamo u kuhinju paljušti krompir dok ne provjerimo. Marš. Dobro da je provjeravajte. Dežurni. Pripazi malo i na nju. Razumijem. Ustaj! Šta ti je? Viđaj vraga, ovaj odapio. Dežurni! Dežurni! Vamo te ljudi, ona je umrla. E, tačno je, od muke je presično. Kuku, meni crni Radojte. Gdje ti je sliječe? Umro, druže, pa ga nema. Pa glupane, zar ne vidiš da ti je pobjegao?
Na njim pa živog ili mrtvog. Bez njega se ne vraćajte. Čuje ovu. Hoćeš da nam i ona umakne? Banda. Trebalo je njega odmah. Šta sad radimo? Ako ga ne uhvatimo, moramo odmah mijenjati položaj. Nema ga. Ko da je u zemlju propao? Da znate, za ovo ćete mi odgovarati. Daj pokret. Pokret! Duže dojice što učini on mene, puška te ubila. Čekajte, drugovi! Sad vidite da Skojevac sve može, pa i poveći ako se mora. Tako sam ja i njima pobegu, isto tako. A imam i dobru propusnicu. Zaboravio sam da vam je pokažem. Pokrij se, druže, vidjeli smo. Pa što nam učini ovo? Da vam dokažem. Jel sad velete? E sad ću ja tebi da dokažem. Da nećeš, idi da me piješ. Samo probaj. Dosta je bilo. Nek me samo još neko pipne. Šta ti je šeprtlja? Ko bre šeprtlja? Ni to više da nisam čuo. Ja šeprtlja. Tukli me, mučili me, dva put umiru i opet živ. A ti meni tu šeprtlja. Pa šta se sad fališ? E imam i zašto. Sad, šta se svađate? Ajde, pozdravite se lijepo kao drugovi. A ti druže, gdje vratiš taj pištolj? To sam ja za nju zaplenio. A ti sebi traži, ima kod neprijatelja. Vrati njihove. Pokret! Ajde, opasite.